Naš astrolog Ana Đuričić-Rakić je ovog meseca otkriva šta zvezde predviđaju poznatima. Ovoga puta izdvojili smo neke od trenutno aktualnih ličnosti o kojima se poslednjih dana najviše šuška u medijima. Prva na našem spisku bila je Maja Nikolić, rođena u znaku Ovna, što se i vidi po njenom temperamentu. Pretpostavljam da gledaoci to znaju, Maja je rođena u sazvežđu Ovna i Maja jeste tipičan Ovan. Iz više razloga to tvrdimo, njoj se i mesec nalazi naravno u sazvežđu Ovna i zato je ona toliko u nekim momentima brza, impulsivna, prosto euforična. Ne može negde da te iskanališe te svoje emocije i onako kako se osjeća to stanje. Tačno je, svi znamo, naravno su postojali neki pehovi kada je ona u pitanju i naravno, pošto ništa nije slučajno, a sad koliko umemo da prepoznamo i da iščitavamo da li je to horoskop ili je nešto drugo, naravno, šta se to dešava. Sad, to su neke školske lekcije, zaista kad je Maja u pitanju, jer tranzit, naravno, Marsa u sazvežđu Raka, o kome pričamo već neko vreme u nekom drugom kontekstu, je njoj doneo tu povredu noge kad je u pitanju i naravno njen Saturn. A Saturnu, svi koji se malo više razumeju astrologiju, znaju odlično su to kosti, da je to potencijalno prelom, da je to noga i zato nije slučajno zašto, ja mislim da je u pitanju Majina desna noga, zašto je to moralo da se desi. Sad, ta neka njena radost i očekivanje kada je u pitanju i Eurovizija, ono što bih ja rekla, draga Vanja, mislim, neki put nam je teško se pomerimo sa tim, ali nije nam svaki period naklonjen. Ona bi imala mnogo više uspeha da se to nije održavalo u ovom periodu. Jel tako? To je nekako i do vremenskog perioda u toku godine. Naravno. A kada, na primjer, da se održavala ovo takmičenje, da se održavalo bi Maja možda imala više uspeha? April. U aprilu. U aprilu. Da. Ali ne možemo da biramo te takmičarske situacije. Bogdan Ilić, poznati kao Baka Prase, uvek je u centru pažnje, ali ovoga puta jer niko ne zna koju igru igra, pa je objavio da je zauvek banovan sa YouTube-a, da bi se brzo vratio sa belom maskom. Čovjek sa predivnim imenom i sa veoma problematičnim ponašanjem. Provokativnim pre svega. On, naravno, svi su oni ostvareni, to nam je jasno, ima čovjek, inače rođen u sazvežđu Device, naravno, i imate naglašene aspekte koji govore o toj njegovoj inteligenciji, zatim ima retrogradnog Merkura, te bi bilo negde poželjno, ali opet kad posmatramo njegov horoskop, jasno je zašto nije on otišao dalje kroz školovanje, kroz usavršavanje, jer on ima izuzetan potencijal i mogao je. Ali postoje tu određeni aspekti uz retrogradnog Merkura zašto je to moralo da stane. Pa ima izazovne aspekte na taj način da, evo ja ću sad prokomentarisati koliko god se to njemu ili nekom dopalo ili ne dopalo, ovako metaforično. On se ponaša kao recimo onom, kaže metaforično, slonče koje hoće da uđe u staklarsku prodavnicu da bi napravilo što veći lom da bi skrenulo pažnju. Mislim, on prosto teži tome. Sad, naravno, sve u životu postoje dve strane medalje. On se dokazao, ali, naravno, pravi određene greške. Pravi određene greške koje ga koštaju, budući da on ima mesec u Škorpionu i još neke bitne aspekte i slike njegovog horoskopa. On je čovjek koji neće da zaboravi, teško... Zlopamtilo, znači. Da, teško oprašta, ne znam, tu mora da radi na sebi, naravno. I neko ko... Ima te iritirajuće aspekte koji prosto njemu ne daju mira. Ali kako ja to opet psihološki volim da kažem i što jeste bitno, teže je njemu samom sa samim sobom nego okolini. Nego svima ostalima s njim. Vanja Mijatović nedavno je sve šokirala izjavom da se razvodi nakon čak 2 raskošna slavlja u Beogradu i Dubaju. Vanja je jarac u horoskopu i naravno ništa se, kao što sam rekla, ne dešava slučajno.
Taj njihov brak je trajao 2 godine i to su opet aspekti koji kad se posmatra sinastrija su uporedni aspekti, naravno sa njenim partnerom ili suprugom. Nekog prepoznamo na način da je to neka naša najveća ljubav u tom momentu i to bude obostrano privlačenje, spajanje, izbor da nam je to životni partner, ali ne mora da traje u kontinuitetu kao što je njihov slučaj. Znači, taj neki prekid i razdvajanje se u njihovom horoskopu prepoznalo, da će to trajati određeno vreme, ta njihova ljubavna sreća, harmonija, kako god da je nazovemo. Ovaj prekid jeste bio za očekivati, gledano kroz sliku horoskopa i posebno, eto recimo u njenom slučaju izdvojila bi samo jedan aspekt, pošto znam da publiku uvek interesuje da nešto i edukativno čuju kada je reč o astrologiji. Prisustvo tog Marsa u njenom prirodnom 7. polju je upravo kulminirao za razvod, prekid zajednice braka. Još jedan razvod prodrmao je estradu, a to je ona između Milice Kemez i Bore Santane, a igrom slučaja Ana njihov lični astrolog te nam je rekla informacije iz prve ruke. Sad si me zanadila jer ne znam da se to šuška, da je to zarad marketinga, budući da ja Milicin i Borin horoskop imam i budući da se mi družimo astrološki i na neki drugi način tako povremeno viđamo, ono što ja jesam sigurna i evo vam ekskluzivna informacija, njih dvoje nemaju prekid. Znači, njih dvoje će nastaviti zajedno. Sad ja ne znam, priznajem za neki njihov plan. I rekli su da se čuju i rekli su u kontaktu, da je to sve onako... To ću potkrepiti astrološkim činjenicama zarad oni koji imaju informacije, a negde se dvoume astrološke i neko znanje. Milica je Jarac Blizanac, znak, podznak. Mesec joj se nalazi u Lavu na Borinom suncu. Bora je Lav, podznak Vaga. Njegova Venera se nalazi na Milicinom asendentu. Njih dvoje su od početka privukli jedno drugo, bez obzira na svađe, turbulencije, naravno, mislim, prosto takav je karakter njihovog odnosa, ali njih dvoje ostaju zajedno. Znači, njih dvoje, ja ih prepoznajem i to govorim im od početka, vas dvoje ste spoj. Nenad Marinković-Gastos nalazi se u realitiju gde ne izgleda previše srećno, a evo šta nam je astrolog rekao kada smo ju pitali da li se možda pokajao zbog ulaska. Pretpostavljam da se jeste pokajao, zato što i on prolazi neke razne faze da prosto doživljava sada to i Borove kao neko ograničenje i veliki teret koji nosi na leđima. A njega stvarno ne drži mesto, to znamo, to je jako teško za njega. Tako da ja očekujem, njemu je inače sad rođeno, on je horoskopski znak Riba, u martu, ja očekujem da će on imati taj neki pozitivan, ajde kažem tako, pomak, da će se bolje osjećati negde u drugoj polovini marta, a negde od juna-jula meseca on može da očekuje da će isplivati iz ovog nekog, ajde kažem metaforično, mulja u kome pliva. Đani je nedavno imao peh kada je na skijanju zadobio prelom ruke, a evo da li će naredni period biti povoljniji za njega. U pogrešnom trenutku na pogrešnom mestu. Slažem se sa tim, uopšte to mu nije trebalo, ali valjda će naučiti sada izvući dobru lekciju. Slično kao i Maja Nikolić. Znači, Mars je jako bitan okidač, indikator. A Đani je u horoskopu, koji horoskopski lav? Aha, nije ovan. Nije. Kao Maja. Nije, ali kao što se kod Maje to manifestovalo sa nogom, Saturn i Mars koji su jako bitni, kod njega se to manifestovalo sa rukom, mislim da je leva ruka u pitanju, naravno, tako da u svakom slučaju bio je u pogrešnom trenutku na pogrešnom mestu, oporavit će se. Skijam. I oporavit će se on, ipak postoje neki drugi hobi, neka druga interesovanja koja bi njemu bila primarenija, da ne kažem pecanje, naravno. Za kraj smo upitali šta očekuje Radu Manojlović, budući da mislimo da je zaljubljena sudeći po poslednjem putu kada smo je sreli, a ponovo se našla u centru pažnje zbog sukoba sa Jelenom Karleušom. Rada ima jedan horoskop device, inače u horoskopu naravno, koji opet spada u kategoriju za one koji se profesionalno bave astrologijom, školski primer. Koliko, sad ne znam, recimo,
sa njom nisam razgovarala, nema informacije kakav je trenutno taj njen izbor. Njoj pogoduje muškarac da je stariji od nje. I to, ta neka crta da je on ozbiljniji, da je on joj neka vrsta psihološkog emotivnog oslonca, to se jako uklapa u njen psihološki profil. Inače, ona ima Veneru u raku i ono što svakako njoj sigurno donosi, to je ostvarenje u ljubavnom životu. Tako da je moj odgovor na to pitanje i komentar da ona će zaista ući u jedan sjajan period. Biće tu nekih važnih dešavanja i u martu mesecu, ali ključan period kada ona može da dalje očekuje razvoj ljubavne priče i to najlepše zadovoljstvo, to su period maj i period od jula meseca. Da. Ući će ona u tu ljubavnu bajku koju priželjkuje. A u pitanju je starija muška osoba.